I evo nas da vidimo radove. Ovo je na Vrbaškoj opštini na kanalu DTD. Evo i tamo rade sa strujom nešto. Ovaj mi liči kao da nešto farba. Što bi se rekao, vredni su vredni. Ovamo je Vrbas na ovu stranu, a ovamo je Zmajevo stanica i naravno Bačko Polje, prvo selo. A evo i tamo rade. A sada ja, što bi se reklo, malo ću da sednem, da odmorim. Trebalo ipak doći do ovde peške, naravno. 5 kilometara. Tamo prema Vrbasu je već neki železnički vagon, tako da pruga ima definitivno. Nešto su uradili. E sad koliko? Neću danas da proveravam.